Ima ne, ne, sporova da su tvoje šale zanimljive. Ne misliš to kao prezno i se ovo što kaže. Prezno, prezno. Dikao sam David, da li su ljudi se posuđali. Jedan ustana, svi neko doskočiti. Da li možemo da čujemo samo Davida sada? Davide, rekao si u jednom od priča, ne znam s kim si sve pričao na 23 strane, rekao si da on se šali, šali pa uvali za Janjuša i rekao si da bio na foru, da fačka, pa kasnije kad dođu pitanja, do toga nema ništa. E, upravo, to je upravo sada, Stefan mi sviđa ovo što je rekao sada. Kaže, brate, ti se sfrdaš sa njom, a sa njom ste povezivali. Upravo dolazimo na ono što sam ja pričao isto kada sam ušao, gde sam ja bio ovakav, onakav, namćor, ja sam bio svakakav, ja ne znam da prihvatam ovo sve. Sad se upravo dešava neka situacija Stefana, zato sam prepoznao sad sebe za ovo što je on rekao. Da, to sam ja rekao napolju kad sam bio u premijeri, isto da Janjuš takav sve kroz šalu. Da li ovo druženje njegovo sa Majom je bila šala do pre, ne znam koliko. Je bila šala, sprdnja sve šta je sada. Zašto onda se sprdnje razdvajate? Zašto onda oni klipovi? Zašto stvari? Zašto priče? Zašto ljubomora? Zar nije druženje šala? Izvini, to su te neke stvari koje sve kao idu iz šale i koje sve idu. Jednostavno to znači nije niti šala, niti sprdnja. Sve krene izvini. Kao to. Da imaš Dakić. Kao to je šala, Dakić. Ja znam. Jednostavno to ti od nekako kad doći da skrivaš. Ja znam što? Za kamere, ja znam za ovo. To Dakić. Ti je čiče pravo. Šta, izvoli Jakić. Izvoli Jakić. Druže. Izvoli. Sa kim? Ko se svađa? Pa pusti ti meni. Pusti ti. Pa pusti ti lepotane, izvoli lepotane. Ajde. Lepo izvoli. Izvoli lepotane. Ajde, bonžito. Izvini da ti kažem nešto duže. Ajde, bonžito. Ja imam pravo da se šalim sa Anom. Tvoje šale nisu šale. Dok je ona god htela da se šali sa mnom. Ti se ne šališ sa Anom. Da, nego? Nema šale sa Anom, nema šale. Pa kažem, šalio sam se. Pa nema više. Pa šalio sam se. Nema više. Pa izvini, samo da on izlaga, da, eto, ja rekao se neće iznervirati. Što nisi iznervirao, majke mi? Ja se šalio sa njom dok je ona to dozvoljavala. Nema sada više. A pa ko je rekao se sta šali? Zato što nije bila šala. Pa zato što ti ne radiš šalu. Zato što ti ne radiš, ti imaš poslednju nameru prema svim devojkama ovde. Koju poslednju nameru? Isto kao što si imao s Majom. A koja je to poslednja? Ti svugde to gledaš, ti nemaš. A sad ti me napadaš, ti imaš nameru. Ne napadaš, ja izvučem svoje mišlje. To je tvoje, zašto ti? Pa zato što ti me govoriš Dakić. Zato što ti sad kao nešto osuđuješ. A što ti govoriš Dakić? Zato. Što si mene napao u drugoj sezoni? Kada? U drugoj, šta si pisao za mene? Na Instagramu. Sa Piritekšija pričam. Pa odlično. Odite pišete, to tek tvoje pa vi što ne. A jedno čekam da izađem. Pa ćeš da budeš. Kad izađeš, super. Neću zbog Ane da te diram. Super, veternik. Neću zbog Ane. Veternik, brate, Giro, dođe. A neću zbog Ane, sa sam jako dobar. Neću zbog Ane. Zbog Ane neću da bi te diro, Dakić. Ja se takvih ne bojim. Ali dobro, ne bojim se to ja niko. Pa ne treba me se bojiš. A učinu ti me pretiš? Pa ko ti preti? Ja ti kažem, neću zbog Ane da te diram ovde. Pa šta zbog Ane, druže, pričaš sa mnom, kakve Ane ima veze? Pa ima, eto, zbog nje, iz poštovanja prema Ane. Imaš, tu sam ja, šta Ane ima veze? Iz poštovanja prema Ane. Pa kako poštovanje, brate? Ceci nju, ti i ja smo. Pa nije, iz poštovanja prema Ane. Neću da se sprdam sa tobom zbog Ane. Kaže ovo, motari, nije mislio na Anu i mene, pa onda nije mislio na Ivanu, pa mislio vamo. Sad je Stefan rekao treću priču u štali. Izvini, Dakić. Brate, kaže šta i kako. Znam ja odlučno šta i kako, ja tebi neću reći. Nešto vrti i govori, nije rekao to. Ja sam prošle sezone imao teret i sve šta sam uradio. Uradio sam ja to, dozvolio. Jer sam se zaljubio u nju. Znači, dozvolio. U koga se zaljubio? Ko? Sada gleda kako Stona ne može. Sam je tu. Sam je to sve uradio. Ko što sam nešao li ja nju volim. Ja znam da sam u pravu. Ja znam ovo će. Ja imam, nikad nisam spomenuo u drugoj priči. Da je on ljubomoran na Mateju, na Stefanu. Ali nema izvaja. Tako, ali to je tako. Nema veze. Čuje, to su stvari koje ona govori. Ali tako bilo? A jeste. Malo pre kad govori za prijateljstvo sa Stefanom, baš zbog tih stvari koje priča gluposti, najbolje, najbliža i vidi te stvari. Znači ona je ta koja govori. Sa njima komunicira. Ona je jednostavno Maja kad kaže on da u šalama. Kad se naljuti govori isti. Nema potrebe. Stefan, ja mogu ruku, ja sam Stefana, ja sam upoznao ovde sve ljude. Ja mogu kaže njega stvarno je, stvarno je dečko, stvarno je momče, stvarno Stefane, sve najbolje. Stefan nikada 1%, na primjer, što je on dobacio Ivanju, od kada je Stefan Simo... Šta dobacio, znači, druži? Dobacio, ne bi rekao njegovoj drugarici ili ispoštovanja, nikada istine, ne bi. To je I to Stefana tišti. Alo, ja vidim po Stefanu. Ali okej, ali ne sudaju svi to. Stefan neće. Stefan je temperamentan, ja vidim kako on odreaguje, da ne bi lupo i bolje. Ja sam prošli... Izvini. Ste vi moguće da ste toliki idioti? Sad čekaj, čekaj. Odlično, Stefan sebe kontroli. Nema sad potrebe da on ustaje. Stefan, odlično. Pa ne mora da priča onda. Znači, čutnje njegove. Ali on lepo izlazi i kaže. On zna i vidi te stvari. Janjuš kao njegov pravi prijatelj koji postoje. Ne može neke stvari spre. Ne sam dana šta je govorio, razumeš? Ako je on njegov prijatelj, to ne može. A Stefan vidi te neke stvari. Zbog Ane sam. Ništa nema da se svađa Ivana i Janjuš. Ivana i Janjuš se ne svađaju, 4 mjeseca, niti će se svađati. Kako se ne svađate, dva put je vređo. I nepoštovanje njega. Tu su on, nam je Stefan... Niće se svađati, niće. Stefan se ne svađa sa Ivana. Ivana i
ja ne svađaju. Neće se svađati. A kad on... A kad on... A kad on provali da u toj svađi... Nije, rekao je sam, Mića, malo pre Stefan ustaje od stola i kaže da u tim šalama to nije šale, su od njih povezivali i zato to nije prijatno. Isto što sam ja bio govorio, razumeš, pa to je to, da nije prijatno njemu. Znači, rekao je. Davide, Davide, idemo na reklame i vraćamo se brzo. Ti pričaš da njega boli kurac što se naduvamo, ja Janjuš, Marika...